od osnivanja podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu dalekog januara 1909. godine. Mi smo mnogo toga dobrog ostavili, odnosno nasledili, pardon, od naših osnivača, tako da smo i posle pauze koja je nastupila negde 60. i 70. godina prošlog veka, uradili nešto da tu tradiciju nastavimo. Tako smo prvo Srpsko lekarsko društvo koje je posle 90. godina u Srbiji obnovilo slavu Svetih Rača i evo, znači, to je od 92. godine, znači više od 20 godina kako slavu proslavljamo u kontinuitetu. Uvek je impozantna posećenost, pogotovo na završnoj priredbi, kada uvek proglasimo najbolje i učinimo neki gest humanosti i dobre volje, baš onako kao što su i naši prethodnici nekada radili. Mi znamo šta znači kada se gradi neka velika građevina, kakva je ovoga puta dečija univerzitetska klinika za dečiju onkologiju. To je bio veliki zalogaj i za mnoge druge razvijenije zemlje, a kamoli za zemlju Srbiju. I sada kada su radovi došli u završnu fazu, fali tih desetak miliona, videli smo dosta ljudi dobre volje koji su dali sve od sebe, pešačeći recimo od Beograda do Niša i tako dalje i tako dalje. I to nas je neki način ponukalo da na ovaj veliki dan, za nas svečani dan, iz naše skromne članarine izdvojimo pola miliona, znači lekari podružnice Srpskog lekarskog društva izdvojili su iz sopstvenih sredstava pola miliona i uplatit će ih već sutra na račun graditelja dečije univerzitetske onkološke klinike, koja će biti referentna za jugoistok Srbije, naravno i na polzu našoj deci, ali generalno, kažem, to je jedan gest humanosti lekara, ne kao lekara, već kao ljudi. Krovno priznanje za ovu godinu, priznanje za životno delo, imali smo zaista nekoliko izuzetno velikih, da tako kažem, predloga sa značajno specifičnom težinom. To su ljudi koji su čitav radni vek obeležili na neki način rad svojih odeljenja i službi gde su radili, ali smo se ove godine odlučili za dva ravnopravna predloga. To su naši lekari, sada već kolege u penziji, znači dr. Mile Ivanov, radiolog, i dr. Aca Vacić, pedijatar. Mislim da su zaista predlozi takvi da ih poznaje čitav grad po njihovom radu, a kamoli naš esnaf.